posle Vojislava Lekića još jedan trijumf naših takmičara na evropskoj sceni. Ovoga puta Aleksandar Tošić sjajnom vožnjom osvojio je evropski tron. Pa to je i primarni cilj bio ove sezone i ove godine da pokušamo osim domaćeg šampionata da se oprobamo i na nekom evropskom takmičenju. Takav je bio plan kluba i radili smo na tome, iskreno da budem, najveći problem kao i do sada i u svemu su finansijska sredstva i uspeli smo da se nekako saberemo, prikupimo i naravno uz moje sponzore Klas, GP Autoshop, Ponte Travel i naravno treba podvući Ministarstvo sporta i omladine koji su prepoznali mogućnost dobrog plasmana na ovom evropskom takmičenju. Uz njihovu pomoć mi smo uspeli da se nađemo među elitu u ETCC šampionatu Evrope, odnosno kupu koji se svake godine tradicionalno vozi. Ove godine je po programu bio da se vozi dve trke u Salzburgu i uz klasu S2000 Super Production, moje klasi Super 1619 takmičara koji su bili prijavljeni. Naravno, treba podvući da to takmičenje prvenstveno prolazi neka testiranja, da ste dužni da pošaljete svoj CV, jednostavno da nije tek samo se prijaviti i voziti nešto. I uz veliki broj papira i papirologije i administracije koje morate popuniti da ispunjavate sve uslove bezbednosti, homologacije i svega ostalog, možda i jeste najveći razlog zašto se veći broj takmičara nije prijavio, ali nažalost to su tehnički nedostaci. Prvenstveno mislim na domaći šampionat i naše takmiče koji ne ispunjavaju uslove da bi mogli sa automobilom, jer to su opet veliki iznosi i veliki finansijski izdaci da bi uopšte ispunjavali njihove uslove, pa tek onda svi troškovi, putovanje i tako dalje. To je možda i najveći razlog zašto klasa nije bila popunjenija i nije bila brojnija, ali kažem, to je opet stvar nije do organizatora nego do samih takmičara koji se prijavljaju. Mi smo ispunjavali sve uslove, znamo vrlo dobro koliko nas je to koštalo i koliko je Voju koštalo prošle godine koji nastupao u istoimenom šampionatu i osvojio prvo mesto i drago nam je što smo to vratili u Vitro titulu, odnosno nismo je nikom ni davali, nego smo je zadržali u našim prostorijama, pa sam ja drugi takmičar svojih prostora koji je osvojio ETCC šampionat, odnosno Evropski kup u takmičenju turističkih automobila u klasi Sport Production. Cela ekipa funkcionisala je besprekorno, automobil te je zaista odlično služio. Jeste, moram da naglasim, drago mi je prvenstveno da bi nešto funkcionisalo, onda moramo i da se profesionalno odnosimo prema toj stvari. Voja je, kako da kažem, nastupio kao da on vozi. Takav jedan profesionalni pristup, toliko unešenih emocija, ne mogu da ne naglasim jer jednostavno nisam imao do sada prilike da vidim, jer ipak mi smo kolege, ja sam kupio taj auto prošle godine i tu se završava neka naša priča. Ali jednostavno je želeo sa svim nekim stvarima koje meni nisu poznate, logističkom podrškom oko setapa, štelovanja auta i svega ostalog, da prenese u tu najboljem svetlu da se pokaže na stazi. Ja sam vozački, mislim, ispunio neku normu i u domaćem prvenstvu i ovom kupu sigurnosti na cestama koji se sada regionalni kup vozi bivših republika, a evo i u ovom šampionatu gde smo probali u Evropi da vidimo gde nam je mesto i eto gde nam je mesto, našli smo se tu, zadovoljni smo i probat ćemo možda do godine ako bude bilo para ponovo da odemo, pa da li to bilo dve ili tri ili pet trka, nama je svejedno, nama je da vozimo i da postižemo rezultate. Opet, kažem, treba napomenuti i momke koji su uz meni i Voju Lekića bili, sjajni momci, to su mehaničari Vitra, Vane Cvetić, takođe, da ne kažem, moj mlađi kolega koji eto vozi u klasi Mali N u Jugićima u domaćem šampionatu, i jednostavno i Dule koji je odavde isto mehaničar Vitra, moj brat koji je bio takođe tu i novinarska ekipa koja je pratila za sve vreme i beležila sve ono što je bilo neophodno da bi eto mogli da prezentujemo u javnosti šta smo mi tamo radili i kako smo prošli. Naravno, kažem, treba napomenuti još jednu stvar, organizacija evropskih takmičenja je na daleko, daleko složenijem i mnogo većem i boljem nivou nego što mi možemo i da zamislimo, tako da nažalost, ovu improvizaciju koju mi imamo na ovim našim prostorima, ja bih voleo kad bih više vozača moglo, naših domaćih, bez obzira na dozu našeg mentaliteta, sujete i ljubomore, kad bih više njih mogli da se oprobaju na tim evropskim takmičenjima, videli bi kako to funkcioniše i promenili bi mišljenje. Sigurno
a i verujem da bi naš sport otišao prema nekim boljim stranama, ne ovako stagniramo ove dugi niz godina i zbog sitnih interesa ne možemo da napravimo korak ka Evropi. Imao si dugu pauzu, verovao si u sebe i postižeš zaista sjajne rezultate. Petogodišnja pauza sigurno da ima svog traga i priznao ja to ili ne, jednostavno samo vraćanje u nešto novo. Trebamo da napomenemo da samo postoji par razloga iz kog sam ja izvukao neke svoje zaključke i vratio se automobilizmu. Naravno, to su sitno, onako da ne kažem, naša peckanja kolega, da jednostavno onaj ko nije vozio veliku klasu nije ni vozio trke i jednostavno 4 titule koje sam imao, da mi ta zlatna kaciga nedostaje u vitrini, jedna od odličija koje sam siguran sam zaslužio za dugi niz godina vozeći u možda i najkonkurentnijoj i najbrojnijoj klasi hibrida, eto, za to sve ovo vreme. I to je ono zašto sam se ja možda najviše vratio, da dokažem sebi i drugima koji nisu verovali da mogu da takođe sa velikim uspehom se nosim i u velikoj klasi, jer po meni nije bitno šta vozite, nego je bitno ko vozi. Eto, iz toga možemo da izvučemo i zaključak ovo sezonskog takmičenja sa 3 pobede u 3 trke u domaćem šampionatu, u regionalnom kupu i pobeda u Salzburgu. Mislim da je najbolji pokazatelj šta mi u stvari možemo sa ovim autom i koliko smo uradili, to rezultati pokazuju. Iskren da budem, želja mi da krunišem to zbog čega sam ove godine i nastupio najviše u ovoj sezoni, i ponovo da Vitro Racingu zahvalim na jednostavno prvo tehničkoj podršci, održavanju mog automobila u prostorima Vitro Grupa, logističkoj podršci i svemu ostalom što su doprinili da jednostavno mi funkcionišemo kao jedan tim i jednostavno tu ne postoji ni jedna jedina sitnica gde se gleda šta je primarno ono što je najvažnije tog momenta. Evo sad ćemo, siguran sam, biću deo ekipe i pomoći maksimalno u nekim možda segmentima gde ja mogu eventualno da pomognem, pa makar i montirao gume na ovaj sledećem reliju koji se održava, taj upski reliji, da pomognem Voji i tako, eto, međusobno jedan drugom pomožemo da jednostavno ostavimo rezultate, i mislim da je to, nije to tajna, ali to je u stvari rešenje svakog uspeha bilo koje ekipe. Još jedan veliki uspeh Vitro Racinga na evropskoj sceni. Tako je, veoma smo zadovoljni ovom prvom debitantskom godinom u autotakmičenjima. Vitro Racing postiže samo uspehe kojima smo se nadali, onako prikriveno, i mogu reći da nam je ovaj uspeh našeg vozača Tošića veoma značajan. To je prvi izlazak Vitro Racinga na evropsku scenu. Uspeli smo da osvojimo evropsku titulu u ovom izuzetno zanimljivom kup takmičenju i ja se nadam da ćemo ovakve rezultate postizati do kraja sezone i zabeležiti uspehe na ostalim takmičenjima gde budu naši vozači vozili i u Srbiji i u inostranstvu. Vojislav Lekić je odlično započeo sezonu u domaćem šampionatu. Tako je, s obzirom da je i Voj ovo prva, odnosno debitantska sezona u reliju, pokazalo se da je doneo prošle godine pravu odluku kad je odlučio da pređe na reli takmičenja. Ono što nam je veoma važno jeste da on uspeva da završi takmičenja uspešno, a eto, uspeo je posle mnogo godina da na jednom brzincu na Košutnjaku pobedi bugarske takmičare koji već dugo neprikosnoveno vladaju našim reli stazama i da pokaže da imamo budućnost i u ovom vidu takmičenja u automobilizmu. Kod vas u Vitru u toku je jedna zanimljiva akcija. Tako je, pored naših redovnih prodaja i ovih novih modela koji su već dosta zanimljivi i atraktivni kupcima, imamo jednu akciju koja se u prvom trenutku pokazala izuzetno zanimljivom i rasprodata je prva količina vozila, pa smo uspeli da dođemo i do druge količine. Naime, to su Citroeni C3 prethodne generacije. Sva vozila su proizvedena od decembra 2007. do marta 2008. Motori su 1.4 HDI.
Svi su svetlo srebrne boje sa četvoro vrata, kilometraža je od nekih 50 do 140 hiljada kilometara, a cene se kreću već od 5700 evra, tako da ovu drugu količinu smo već dosta rasprodali, ostalo je još malo, ali veoma dobrih automobila. Ja bih pozvao sve vaše gledaoce da obiđu naš salon u Radničkoj 22 preko puta Ade i da odaberu jedan od automobila koji će im sigurno ulepšati život u ove vrele dane, s obzirom da su svi sa klima uređajem i sa dosta dodatne opreme. I naravno Citroen daje garanciju, odnosno Vitro Group daje garanciju na sva ta vozila 6 meseci, tako da mislim da je to jedna izuzetno dobra i pametna kupovina u ove letnje dane. Stigli smo do samog kraja još jednog druženja sa vama. Prijatno u nastavku programa.